Dakle, sad je specijalno otvaranje vina koje se zove Magareće mleko. Magareško. Piše, Magareško. Ja. Magareško mleko. Ovde piše tuk, otvori tuk. To znači otvoriti tuk. Moramo malo se pripomognemo ovako nekom alatkom. Da vidimo kako to ide. Dakle, malo samo. Pa malo. Pa još malo. Tu je već specijalno otvaranje. Zubirajte. Moram da se vidi ovo otvaranje. A ja ne mogu ovom rukom da otvorim. Bolje sa levom. Evo. Bolje desnom mi je lakše. Evo ga, vidite, ej, to se sad ovako izvadi. Ovde i se malo... A šta mu je to? To mu je ovaj... To mu je da se sipne. Šta, kako se zove? To se zove cucka. Uspeo sam, do nekog. A sad od nekle. Na kontrastavno, tam do nekle. Zašto sad najviše ne volim? Eto ga. Da, ovo ima. Dobro, ovo se skine, dakle. I sad je spremno za šta? Za upotrebu, evo ga. Dosta. Ko to? Sipano. Čili. Treća nova. Živeli. Ajde. Se kuckamo još. E, Đorza, imaš čime da se kuckaš. Živeli, Đorđe. Au, šta, ni ti više nećeš ovako?